Na pitanje ko je odgovoran za masakr u Ribnikaru, otac dečaka ubice odgovara ne znam. I otac i majka smatraju da nisu krivi. Šta kaže zakon? Kako se utvrđuje odgovornost roditelja u zločinu deteta? Može li sud u Srbiji da goni roditelje za ubistvo iz nehata onako kako se to prvi put dogodilo u Americi? Naši gosti su advokat Stefan Ćorda i stručnjak za socijalno pravo Dragan Vulević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala mnogo što ste od ovoga jutra. Evo, ja sam da ovo ovako postavila, pričamo naravno i drugim ovim događajima u koje su uključeni maloletnici koji su se desili ove nedelje, ali evo, najprije u vezi sa ovim suđenjem. Možda bi nije loše da gledalci najprije od vas čuju za šta se zapravo sudi roditeljima maloletnog Koste koji je počinio masakre u Ribnikaru. Ne sudi im se za ubistvo. Ne sudi se za ubistvo, ali se sudi za, ajde kažemo, težu posljedicu tog dela koje se njima stavlja na teret. Konkretno u ocu se stavlja izazivanje opšte opasnosti, najteži oblik, dakle zbog toga što iz tog njegovog krivičnog dela, ako se dokaže, je poginulo više lica, a majici se stavlja na teret za puštanje i zlostavljanje maloletnog deteta, maloletnog lica, kao posebno krivično delo. Pored njih videli ste se okrivljeno još drugo dvoje lica, to su vlasnik i instruktor iz Streljane, koji se terete za davanje lažnih iskaza. E sad, pitanje, to u Americi je, kako da vam kažem, mnogo drugačije postavljeno i mnogo je šira ta tema, zbog toga što kod nas suštinski je da kažemo to što je obuhvaćeno tim krivičnim delom u Americi, to što stavlja roditeljima teret je negde ono što se ovde stavlja, da kažemo, propuštanje tog dužnog nadzora nad maloletnikom, odnosno u ovom slučaju nad detetom, je on imao 14 godina. Ovde je reč o... U Americi se prvi put to desilo. Majka dečaka, ubice iz Michigana, odlukom porote osuđena je za ubistvo iz nehata, jer nije uspela da spreči sina da izvrši masovno ubistvo u školi. Jennifer Crambley iz Američke savezne države postala je tako prvi roditelj u istoriji američkog pravosuđa koji je osuđen zbog masovnog ubistva koje je počinilo njeno dete. Tužilaštvo je optužilo za nemar zato što je dozvolila sinu da uzme pištolj i zbog ignorisanja znakova upozorenja da on ima psihičke smetnje. Njenom suprugu Jamesu se sudi za isto delo. On se izjasnio da nije kriv. Mislite li da ovde postoji mogućnost da naš sud takođe proširi ovu optužnicu? Ili bi to bilo proširenje, Stefane? Pa, suštinski može u delu činjenica. Dakle, ajde oko to ću vam reći, naše pravo je vrlo specifično. Koja kazna ovde preti ocu, koja majici najveća? Ocu preti do 12 godina, njemu se stavlja, mislim, tužilaštvo je tražio kaznu do 12 godina. Za majku je tražio bukvalno 5 puta manje, to je 2,5 godine, za ovo krivično delo za puštanje i zlostavljanje maloletnog deteta. Ali vidite, suština ovde je iz onih činjenica koji se trenutno tokom postupka sada budu utvrdile. Biće ostvareno neko krivično delo. Da li ono koje se tužilaštvom stavlja na teret? Tužilaštvo optužnicu može da izmeni, može da promeni, može da stavi neko drugo delo. Šta više, bez obzira na stav tužilaštva, koje delo, kako mi kažemo, pravnici kvalifikuje, sud može da proceni da postoji neko drugo krivično delo iz tih činjenica koje su tokom postupka dokazane. Dakle, kod nas se, jako je bitno reći, podvodi tačno određena činjenica pod tačno određeno krivično delo. I kod nas ne postoji ta mogućnost, kako da vam kažem, da se to razvuče i da se tumače neko drugačije. Ovde ubistva nema, u smislu, zato što nisu oni pucali, nisu neposredni izvršioci, otac i majka. Ovde je neko koji nije krivično odgovoran. Kada bi on bio krivično odgovoran, tada bi se mogu govoriti po našem zakonu o nekom saučesnictvu, saizvršilaštvu itd. Međutim, s obzirom da nema okrivljenog za ubistvo, oni ne mogu odgovarati za ubistvo iz nehata. Ni za ubistvo iz nehata. Ne mogu, apsolutno. Dobro, to je bitno što ste nam to razjasnili. Ne znam sad o čemu ovde možemo da pričamo, a o čemu ne, vodim računa da se držim nekih pravila, ali jeste bilo zaista i toga što je deo tog suđenja delimično zatvoren za javnost, ali jeste bilo dosta neobično to što se ovi roditelji izjašnjavaju da nisu krivi za ova dela koja im se stavili na teret i što je, kako smo juče saznali iz medija, otac dečaka na to pitanje ko je odgovoran za masakr najpre ćutao, potom je rekao da ne zna. To vas to iznenađuje? Pa... Ja neću da ulazim u sam direktni proces kako to teče, ali ono
I to posebno onaj deo gde se tereti otac za ovo krivično delo, jer to je nekako van mog domašaja i poznavanja materije. Ali onaj drugi deo što se tiče optužnice protiv majke, gde se govori o zlostavljanju i zapuštanju maloletnog deteta, ona je iz člana 118 krivičnog zakonika, o tome bi mogao da govorim, a i da izrazim određenu, kako bih rekao, malo začuđenost, zašto i otac nije optužen po istom pravnom osnovu za puštanje i zlostavljanje maloletnog deteta, s obzirom da je roditeljsko pravo nedeljivo u zajednici života roditelja. Tako je, da, nije majka samo vaspitavala roditeljsko pravo. Ali to je jedna situacija. Kada govorimo o zapuštanju i zlostavljanju maloletnog deteta, tu mnoge elementi su nekako van vidokruga pravosuđa. Posebno ukoliko se radi o porodicama koje su, kako bih rekao, socijalno eksponirane, dobro socijalno obezbeđene. Jer kod nas otprilike se procenjuje kvalitet roditeljstva na osnovu toga da li si kupio detetu najskuplje patike, da li si mu obezbedio najbolji telefon, da li ide na zimovanje, letovanje, da li ide u elitnu školu ili ne ide u elitnu školu, tako dalje. I onda se govori kako su roditelji posvetili pažnju dovoljnu da svom detetu obezbede uslove za nesmetan rast i razvoj. Međutim, vršenje roditeljskog prava i prema našem porodičnom zakonu, prema konvenciji o pravima deteta je sasvim nešto drugo. Nije samo obezbeđivanje materijalnih uslova za nesmetan rast i razvoj, nego ono što se zove vaspitanje deteta, obezbeđivanje drugih uslova u koji će se dete formirati kao potpuna ličnost. Šta podrazumeva vaspitanje? Vaspitanje podrazumeva uspostavljanje određenih emocionalnih standarda kod deteta, određenih moralnih, intelektualnih, kognitivnih, duhovnih i tako dalje. Kako smo mi dete pripremili za život i kada počinjemo sa vaspitanjem deteta? Otprilike mi uvek kasnimo sa vaspitanjem deteta. Mi počinjemo dete da negde vaspitavamo kada krene u prvi razred osnovne škole, pa sad mu nešto govorimo. A vaspitanje deteta počinje od početka, ali i to vaspitanje i način kako mi dete učimo svim ovim stvarima i socijalizaciji i odnosima sa vršnjacima i o nenasilju i odnosima prema svojoj okolini, potpuno su nekako izgubile određeni mogućnost prihvatanja od strane deteta, jer učenje se, dete uči po modelu. Kakav sam ja roditelj? Kako se ja ponašam? Ukoliko se ja tako ponašam, ima takav jedan odnos, i emocionalnost, i moralnost, poštenje, toleranciju, uvažavanje, nenasilje, tako će i dete od mene da nauči. Manje su te verbalne poruke koje mi šaljemo detetu u roku od 5 minuta da se nešto sme, nešto ne sme, jer toliko i posvećujemo onom bitnom elementu obezbeđivanja uslova za nesmetan rast i razvoj deteta u tom segmentu. Tu se mora mnogo, mnogo, mnogo više posvetiti. Da, je li ovo dokaz da se to ne radi? Je i ovo što se desilo ove nedelje, a to je da je dečak od 12 godina slao ove dojave o podmetnutim bombama, pa je zato pripadnici su MUP-a, Uprave za tehniku, Službe za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, oni su identifikovali 12-godišnjaka koji je slao dojave o navodno postavljenim eksplozivnim napravama na beogradski aerodrom Nikola Tesla i u više škola u Srbiji. Izvršen je pretest i pošto je reč o 12-godišnjem dečaku, podneta je prijava protiv roditelja tog dečaka. Da, tu se sad govori o takozvanoj kontroli. Da li su roditelji dovoljno kontrolni? Ne radi se o kontroli. Radi se o nadzoru nad maloletnikom. Nadzoru koji nema tu rigidnu konotaciju kao što ima kontrola. Ja ga kontrolišem, pratim. Ali nadzor i usmeravanje kroz određene vaspitne modele koje mu pružamo i obezbeđujemo. Ali moramo da nešto naglasimo.
drugačiji su uslovi u kojima se sada živi. Nekada, kad sam ja bio vaspitavan, sasvim su druge poruke dali, dosledne, ne duple poruke, okruženje, sistem vrednosti da, je bio drugačiji. Smatrati... Sada je sistem vrednosti da. Apsolutno urušen. Može li se smatrati neodgovornim roditelj, čije dete? Dakle, uzme i pošalje, evo da ne pričamo naravno o ovome, ovom drastičnom slučaju užasnom Koste Kecmanovića. Ali, dakle, dete pošalje anonimne dojave o postavljenim bombama na aerodrom, u škole, napravi opštu pametnju, ne samo u Srbiji, nego svuda, odakle je trebalo da polete ili da dolete, da slete, kako god, avioni. Dakle, napravi totalni haos, izazove jednu veliku paniku među ljudima. Može li se njegov roditelj smatrati neodgovornim za postupak svog deteta? Moje lično mišljenje, želim samo da kažem prvo da se apsolutno saglasan sa svojim sagovornikom, zato što je to jedan čovjek koga ja profesionalno poznajem i od jednog velikog iskustva i apsolutno ovo što je on danas htjelo kaže, ja sam isto htjelo da kažem, samo neke stvari da dodam. To je vezano za taj preventivni korektivni nadzor koji postoji kada roditelji imaju neke propuste u vaspitanju svog deteta. Na ovo vaše pitanje, dakle, direktno ja smatram apsolutno da, i tekako se mogu smatrati odgovornim. Dakle, ovo prevazilazi neki, kako da vam kažem, neki nestašluk tinejdžera. Dakle, neki, pogledajte vi kakve su konsekvence takvog postupka. Dakle, tu su prvo ogromne štete. Dakle, nesrazmjerne štete. Evo, ja sam, ako pogledate, ovo se desio pre dva dana u Kotoru, gde je momak od 16 godina isto to uradio u svojoj muzičkom školu. Ajmo da se vratimo na posljednji kvartal od septembra do decembra prošle godine. Pogledajte šta su radili od septembra do decembra. Isto tri maloletnika preko gaming platforme. I hoću da kažem, dakle, ja, evo sad da se nadovežim na svoje detinjstvo u tim godinama, ne tako davno, dakle, meni je bilo samo u glavi gde je lopta i dao mi se neka simpatija poklapa smena sa njom. Zamislite da mi, da ja prvo svoje drugare s kojim za danas družim za osnovne škole, pomislim da ih ubijem ili da me toliko nerviraju, recimo, ili u ovom slučaju da ja pomislim da napravim takvu štetu nekome. Da. I uopšte ne znam kako bi mogla pozitivna da bude. I kako roditelji ne mogu da primete, dakle, evo, da toliko propuste nadzor. Samo ću već jednu stvar. Vi govorite o tom krivičnom aspektu. Dakle, gde se roditeljima sad, kao što vidite, masovno ovo krivično delo, ne znam da li u praksi bilo ikada zastupljeno kao danas. Ovo zlostavljanje i zapuštanje maloletnog deteta. Dakle, kad pogledate to krivično delo, tamo se kaže da je odgovoran roditelj koji grubo zanemaruje svoje dužnosti vaspitanja deteta. Opet se vraćamo, zakon definiše, zamislite i šta je vaspitanje, i čak kaže u porodičnom zakonu šta je smisao roditeljskog prava, a to je da prepozna njegov lični razvoj i njegove interese u meri koje je to neophodno za njegov zdrav razvoj. I kad tako to sve vežete, doćemo i do odgovornosti. Dakle, mi ovdje svi pričamo o tome šta se desi kada se šteta desi, kada se neki haos desi, a niko ne priča o onome što se dešava ranije. Dakle, ja mislim da je to sva odgovornost kreće iz porodice, od kuće. Onake naše stare serije, podsjetiću vam, govori non stop, za sve su krivi roditelji, sve smo krivi mi. Imate Duška Radovića koji je govorio, kaže, bolje nevaspitano dete nego loše vaspitano dete. Apropo toga, da smatraju da deci kada obezbede, pa mi imamo u praksi kada dođu i kažu, mi smo njemu kupili patike, ja sam ga jedan put odveo u utakmicu i bioskop, on smatra da je on neverovatan roditelj time što radi za njega. To je samo jedan mali segment, ako ne i najmanji. Ne smijem da vam otkrijem detalje iz odbrane Kecmanovića, ali hoću da vam kažem takve stvari koje se iznose. To je sušto nerazumevanje onoga što jeste. I dete jeste odgovorno, samo ako mi dozvolite još to. Dakle, ova deca slobodno. Od 7. do 12. godine, od 7. do 14. godine, u smislu te štete o kojima se govori, jesu odgovorni. Ako bi se dokazalo da su sposobni za rasuđivanje. Dakle, pre 7. godine i u suštini od kad se dete rodi pa do kraja, do punoletstva, za njega odgovaraju, za njegovu štetu odgovaraju roditelji. Čak zakon kaže u nekim slučajima mogu se osloboditi ako dokažu da nisu krivi, ali i bez obzira na to, ako je to posljedica njegovih rđavih namera, lošeg vaspitanja, poročnih namera koji su dobili od porodice, roditelja i kuće. Da, ono što imamo ovdje, pa ću dati... Ajde. Samo sam htio da kažem, mi smo ovdje stavili u fokus i potpuno ste u pravu. Porodica je najodgovornija, ali ne možemo abolirati ni društvo. Ja ću samo poći od jednog elementa iz svoje neke prakse. Još pre jedno 5-6 godina u promjenama i izmenama onog porodičnog zakona, onaj preventivni nadzor koji se zove preventivni nadzor nad vršenjem roditeljskog prava ne znači ništa.
ko mi objasni šta taj preventivni nadzor znači, ja mu dajem odmah Nobelovu nagradu. Jer ja jednostavno nisam razumeo šta je taj preventivni nadzor sada, kako je definisan u okviru porodičnog zakona. Da li smo izmene i dopune formulisali smo u okviru ministarstva za rad dok sam bio radno aktivan i tu smo rekli da je država dužna obezbediti pristup besplatan i dobrovoljan pristup roditeljima posebnim nekim edukacijama i obukama za odgovorno roditeljstvo. Šta to znači? Ako smo smislili školu za roditelje gde će kad se beba rodi, pa kako ćemo da ga čuvamo, pazimo, hranimo, mazimo, ajde da smislimo nešto kako ćemo i da vaspitavamo dete. A imamo te programe. Posebno jednu školu za roditelje, baš tako se zove, još 2002. godine su moje kolege iz ministarstva i sa Filozofskog fakulteta formulisali to. Imamo druge, o nenasilnim metodama vaspitanja, učenje po modelu i tako dalje. Hajde da to nekako obezbedimo da kroz sistem socijalne i zdravstvene zaštite pre svega približimo na dobrovoljnoj bazi, ne kao nešto što je obavezno, ali roditelji su i sami željni da nauče, ej, ajde da vidimo da ne vaspitavamo. Pitam ja svoju decu kako je mene moja majka ili kako je moja baba vaspitavala moju majku. Daj da vidimo da li postoje neki drugi načini vaspitanja primereni ovakvom jednom vremenu i razvoju civilizacijskom i kulturološkom. Da, ali imate i danas, ali da ne ulazimo u to sad, kao imate i ono da roditelji kažu neću da vaspitavam svoje dete onako kako su mene vaspitavali, ovo su druga vremena, sad je čovek čoveku vuk, sad više nismo... Tačno, sve smo izvitoperili. Kada upotrebite neki termin koji smo mi nekada, svi smo upotrebljavali patriotizam, roditelj, nastavnik, sad iza toga se sasvim nešto drugo krije. Patriotizam više nije ono što sam ja doživljavao u svojim mladim godinama, tamo kao osnovac ili gimnazijalac ili na fakultetu. Danas je patriotizam sasvim nešto drugo se podrazumeva po tim pojmu. Kako? Nastavnik. Nastavnik je nekada bio Bog. Ja sam išao u 11. gimnaziju koja je tada važila za jednu od najloših, to je na Lekinom brdu, najloših gimnazija u Beogradu. Ko nije mogao da se upiše u drugo? Ali poštovanje prema profesorima, nastavnicima i od strane roditelja i od strane učenika je bio na visokom nivou. A ne, sad smo došli u poziciju da neko ocenjuje rad nastavnika i da ga kritikuje. Mislim, potpuno smo urušili i ugled nastavnika, potpuno smo urušili ono, ko kaže danas dobar dan komšija, ko kaže danas neke druge uobičajene stvari. Znalo se nekad u vaspitanju. Uvek se govori, kad se govori o pravima deteta, pita i gde su njegove obaveze. Pa kroz vaspitanje mu se daju obaveze. Pa ćeš reći, ej, naučit ću ga da kaže dobar dan komšija, da iscepa drva, da donese ugalj, da založi peć kaljevu, šta je znam, da uvažava svog profesora i nastavnika. To su njegove obaveze. Stefane, vi ste rekli da ne možete da iznosite sada detalje slučaja i saslušanja roditelja ovog dečaka ubice. Ovako je rekao vaš kolega... Dakle, ovako, sad ću da znate, verujem da znate o čemu priča. Možete parafrazirati, ne mora da... Da. Kaže ovako, dakle, on kaže ovako, Ognjen Božović, punomoćnik oštećene strane roditelja stradale dece, on kaže, celokupno držanje Vladimira Kecmanovića u ovom postupku od samog početka 3. maja ocenjujem tako da je njegovo držanje isto i nepromenjeno je i ovde. Neprihvatanje odgovornosti, nastavak ovog tužnog slučaja, sve ono što je on rekao ili način na koji je on rekao to, znate da ne mogu to da podelim sa vama. Njemu je žao što suđenje nije otvoreno za javnost da bi ljudi to mogli da vide i čuju kako to zapravo izgleda. Ali bi u tom kontekstu, evo, znam šta vi mislite, pričali smo prošli put o tome, je li vama žao što ne može javnost da vidi zapravo o čemu je tu reč? On je i odbio, se ne varam, vi ćete me ispraviti ako grešim, Vladimir Kecmanović nije želeo ni da odgovara na pitanje advokata. A ja kad sam ovde bio poslednji put baš kod vas u emisiji, ja sam rekao da ako se roditelji vrate u sudnicu, imali ste još jedan naslov koji se na to nadovezuje, a to je da su roditelji bili vidno uznemireni. Ja tog dana nisam bio i tome ne mogu da svedočim kao lična impresija, reći ću vam ovako.
Prvi put su roditelji sada čuli Vladimira Kecmanovića kako iznosi svoju odbranu. On je rekao već nešto u istrazi, oni tada nisu mogli da ga vide, čak ni punomoćnici oštećenih po zakonu u istrazi tada nisu mogli da budu prisutni. Mi smo mogli da čitamo nekakav zapisnik. Sada su oni tu, čuli su ga, on je dakle ostao uz ono što je rekao i neke stvari još i dodao. Znate, i to smo pričali, i to se zna, opšte je poznato, okrivljeni može da se brani govorenjem neistina. Naravno da će te roditelje, kada slušaju neke stvari, to smo mi prošli put pričali, da će ponovo da budu viktimizirani, ponovo će. Ja sam se lično divio snazi roditelja koji su bili u istrazi kada smo ispitivali ovog maloletnog ubicu Kostu. Dakle, oni su isto neki tada bili prisutni i postavili su pitanje, to je... Nije to bilo... Kako govorili su neki od njih javno su, tako, o tome. Su govorili o tome. Znači, ja sam gledao njih i lično sam se... I svako mora se u tom slučaju preispita. Dakle, ovo sada što se dešava, kako da vam kažem, to nije ništa iznenađujuće. Ispitivat ćemo majku. Dakle, oni imaju fazu, tada kada je to rečeno, i bila je ta faza slobodnog izlaganja odbrane, nakon toga se idu pitanja, to je po zakonu. Isto tako će, da kažemo, biti princip i za majku. Ja ne verujem, šta više, mislim da će tu biti još nekih stvari koje će majka iznati, da će njih još više, ako mogu tako da kažem, da pogodi i vidjet ćemo ono što je, ajde da kažemo, po mom mišljenju, kruna tih činjenica vezano za iskaze, da li će maloletni Kosta da iskoristi svoje pravo privilegovanog svedoka, da svedoči ili ne, sad pred sudom, i on je, moram da vas podsjetim, i posebno osjetljiv svedok čak. Ako bi on iskoristio svoje pravo da ne svedoči u odnosu na oca i na majku, po zakonu, to je bitno reći, on takvo pravo može da iskoristi i u odnosu na ostale okrivljene. Dakle, ne mora da svedoči u odnosu na ostale okrivljene. Ne smijem da vam kažem detalje. U ovoj fazi bi sad volao da mogu da vam kažem nešto više. Mnogo biste bolje razumeli ovo što vam sad govorim. Vidjet ćete u danima koji dolaze. Ali hoću da vam kažem, dakle, vidjet ćemo kad se taj niz, otac, majka i on, šta ćemo dobiti na kraju. Ali ništa nije, kako da vam kažem, ne čudno, nego neočekivano ovakav epilog ove priče. Dakle, odbrana je to postavila neki način koji oni smatraju da im odgovara. Da li je to istina, nije istina, postoje neke druge stvari koje će se proveriti, ali u ovoj fazi, kako da vam kažem, evo, mogu da kažem, saglasan sam sa kolegom što je izjavio vezano za ličnu impresiju i za ono što sam evo sada vidio u tom postupku. Mislite, da jeste jedan deo javnosti, gledajući samo ponašanje roditelja, je ono što smo uspeli da vidimo mi kao javnost. Vidim da mnogi ljudi komentarišu upravo u tom kontekstu da nije čudno što se to dogodilo s obzirom na to kako se oni ponašaju u ovom trenutku. Tako je, reći ću, onda smo danas, sagovornik ja, uboli, ako mogu tako da kažem, kolokvijalno temu onoga što bi činilo neku vrstu okosnice njihove odbrane. Tako da nije čudno ništa što se govori. Oni da kad smatraju, to nije tajna, da nisu odgovorni uopšte. Da, oni su se tako izjasnili. Pa da, ali vidite, mene moji prijatelji neki, kada je to sve počelo davno, još kad nismo bili u pitanju, pa dobro, stvarno, Stefane, kako može da on bude odgovoran za njega? Oni ne shvataju da u krivičnom smislu ne odgovaraš samo za nešto ako učiniš, dakle, ako neko, ne daj Bože, ubiješ, upucaš, pregaziš kolima i tako dalje. Nego odgovaraš i za ne učiniš ono što si bio dužan da učiniš. A to što si bio dužan da učiniš definiše ovo što smo govorili sad u porodičnom zakonu, šta su tvoje obaveze, šta su tvoje dužnosti i tako dalje. Dakle, vidite, razvoj ličnosti koje on govori... To treba razdvojiti onda dva dela. To je onaj deo da li sam ja dovoljno obezbedio oružje da ne bude dostupno i onaj drugi gde bi se ja u svakom slučaju, u svim slučajima osjećao odgovornim, to da je neko moj nešto uradio. Pa ja se sad osjećam odgovornim kad neki moj kolega iz centara za socijalni rad pogreši i nekako loše se osjeća. A kamo li dete, ja? Vidite, da vam kažem jednu stvar, samo ću o tome. Taj razvoj ličnosti o kojima smo govorili, to znači, ajde da kažem, u praksi se to već iskristalisao, dakle da se njegovi neki talenti, ako ima afiniteta ka crtanju, pisanju, tako dalje, tako dalje. Videli ste u optužnici kada je bila potvrđena u javnosti, njemu se stavlja na teret između ostalog to što je on dete vodio da puca iz vazdušnog i vatrenog oružja. Sad opet ne govorim o njegovoj odbrani, govorim o optužnici. A to nije bilo primereno njegovom uzrastu. Bez obzira što sad govori se tamo, ne znam, vidi se kao bio je talenat, ja ne znam ja šta. Dakle, nebitno je. Pa ti čekaj, ti razvijaš kod svog deteta talenat da bude ubica. Mislim, čuli ste sve roditelji u parnici i mene to izuzetno pogodilo. To je bukvalno ta i paradigma i paralela, kako god hoćete. Kaže, mi smo 1. i 2. maja našu decu, ne znam, spremali za slikanje, igrali smo Ne utisne čoveča, neku društvenu igru i svi smo bili zajedno u porodici, a on je njega vodio da puca i da pravimo koktele. Dakle, ta tačka, to je, kako da vam kažem,
ali kažemo, neuralgična tačka za njihovu odbranu, za vaspitanje i za sve. Ovo sad ostalo, to nećemo da ulazimo, to je već i pravna pitanja, da li on to čuvao kako treba, nije čuvao kako treba, to će sud da kaže, bit će veštačenja, bit će iskazi i tako dalje. Ali kako je moguće da, s obzirom na to, da ga je on vodio na to pucanje, da on kaže nisam kriv za ovo za što me terete? To je njegov lični stav, njegovo shvatanje i, ponavljam, on ne mora čak i da govori istinu, možda ono što intimno. Dakle, ali će sud to njegovo da ceni. Vidite, to što rekli, to držanje, ponašanje. Napisati po tebi termin ponašanje. Pred sudom postoji nešto što sud govori, kaže, gleda se držanje okrivenog pred sudom. To je jedan od činjenica koja utiču na kaznu, i da li će biti olakšavajuće ili će biti, dakle, da li on došao pa je priznao, pa rekao izvinite, kriv sam. Da li se kaje? Izuzetno se kajem. Dakle, to su sve neke stvari koje, i to ne kao kajem se, često imam okrivljeni, dođu i kažu kajem se. Kajem se, da. Onda sud kaže nije ubedio dovoljno. Pa njegovo ponašanje, držanje, vi ste prošli put govorili o stavu majke ispred sudnice. To nije u sudnici, ali to sve, vidite, nesporno. Svi to gledaju, čitaju, svi o tome znaju i zbog toga mislim da je to jedan korpus koji se mora posmatrati zajedno i on bi trebalo na kraju da da rezultat kroz presudu. Ali još uvijek neke stvari nisu pokrenute, čini mi se, koliko ja imam informacije sa mrtve tačke. Govorim o nekim posljedicama ovog slučaja. Hajde da vidimo da li smo nešto uradili, da li smo poveli javnu raspravu o visini krivične odgovornosti maloletnih počinioca krivičnog dela. Da li je dalje primjereno 14, možda 13, možda 12, možda 10. Ja to ne znam, niti zagovaram promjenu, ali ajmo da povedemo stručnu i profesionalnu raspravu o tome. Da li smo restruktuirali sadržaje programa psihopedagoških škola u psihoslužbi u školama? Evo, među vremenu imali nož ponovo u ribnika. Da li smo to? Da li smo im dali neki sadržaj, mesto da će oni da u okviru školskih zajednica razvijati zajedništvo, solidarnost, poštovanje, toleranciju, razumevanje, a ne da ih samo šalje nastavnik i kaže idi na razgovor kod psihologa ili pedagoga škola, ako napravi neko, onda on obavi jedno 15 minuta razgovor, kaže vrati se u odelenje, dobro, ništa. Ili da li smo formirali instituciju gde ćemo krivično neodgovornog maloletnika koji je počinio određena krivična dela koji ima taj takozvani strukturirani poremećaj ličnosti i poremećaj u ponašanju, smestiti u zatvorenu ustanovu gde će se sprovoditi posebni programi pojačanog intenzivnog tretmana sa takvom decom. Ja mislim da su to neke tri ključne stvari koje moramo pokrenuti sa mrtve tačke. Ja razumem zapošljavanje policajaca u školama, to je dobra stvar. Ja razumem povećanje broja psihologa i pedagoga, ali dajmo im nešto i konkretno i sadržaj da se radi. Sada mi je isteklo vreme. Stefane, mi možete da potvrdite, ali ne možete o tome da govorite. Ovdje su mediji juče pisali o tome da je navodno Vladimir Kecmanović prebacuje odgovornost za to oružje na vlasnika streljane. To ne smijem da vam kažem, to je sadržaj odbrane, ali vidjet ćete. Naravno, razumijem. To će biti, zato vam kažem, bit će zanimljivo dalje kako će teći iznošenje odbrane ostalih u odnosu na ovo što je sada rečeno. Vidjet ćete. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje. Mnogo vam hvala. Hvala, znam da vodite računa i ja vodim računa što pitam. Hvala vam. Ovako dugo traje.